Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnoj priči obraditi jedan događaj iz 2008. godine koji se desio u okolini Petrovca na Mlavi. I ovaj događaj, kad onako malo bolje razmislim, podsjeća me na jedan dobar američki triler. Jer kao što svi znamo, izvršioci krivičnih dela ubistva u Srbiji nisu baš mnogo maštoviti ljudi. Dok su ovi u Americi, zato što kod njih postoji smrtna kazna, izuzetno maštoviti. Sve je zapravo počelo u noći između 4. na 5. avgust 2008. godine, kada je jednom sredovečnom čoveku, Mići, koji je živeo na svom salašu u okolini Petrovca na Mlavi, pozvonio mobilni telefon. U 3 sata ujutru. Mića je bio šokiran, trlja oči, šta se dešava, da li neko lupa napolju na vratima, da li lupa šerpa, da li zvoni telefon, ne zna šta ga snašlo. Ne može da veruje da ga neko zove u 3 sata ujutru. I sa velikim strahom je prišao telefonu. Jer u tim krajevima, kada telefon zvoni u 3 sata ujutru, onda to znači da je nešto jako važno. Ili nešto jako strašno. I javio se Mića. Sa druge strane čuo je glas njegovog komšije Duleta koji je živeo na susednom salašu. I Dule mu je rekao sledeće: "Prikane, brate moj, dođi odmah hitno kod mene, rascopali su mi glavu, glava mi je razbijena. Vezan sam i sav krvarim." I kada je Mića to čuo, odmah je dograbio svoje sekirče, koje u tom kraju svaki čovek čuva odmah tu pored ulaznih vrata, krenuo je u pravcu komšije, poneo je svoj telefon i naravno, kao svako ko je normalan, usput dok je išao u pravcu komšije, pozvao je i policijsku stanicu u Petrovcu na Mlavi i rekao je šta mu je upravo komšija javio. A zašto je Mića zvao policiju? Pa zato što je imao loše iskustvo kao i svi građani iz okoline Petrovca na Mlavi. On je znao da je njegov komšija gastarbajter, da radi u inostranstvu. A u tom periodu i bar jedno 15 godina unazad od 2008. godine, znači sve do početka 90. godina, u tim krajevima su se dešavala surova razbojništva koje su uglavnom izvršavali rumunski građani. I to upravo u onim porodicama koje su bile gastarbajterskog porekla. A ko je zapravo bio Mićin komšija? Mićin komšija je bio Dule Badža. Dule Badža je završio osnovnu školu i s obzirom da su njegovi roditelji bili veoma siromašni, oni su ga poslali na zanat, i to na stolarski zanat. Njegov deda je govorio: "Sine, idi na stolarski zanat, jer moraš znati da najbolje žive pekari i stolari. Pekari zato što proizvode hleb, a stolari zato što prave mrtvačke kovčege. A smrt je sigurni posao, dok bude ljudi, bit će i stolara koji prave mrtvačke sanduke." I Dule Badža je poslušao svog dedu, otišao je na zanat i uspešno je završio za stolara. S obzirom da je poticao i siromašne porodice i odmah posle vojske počeo je da radi kod jednog stolara, bio je zapažen od mnogih ljudi, pa naravno i od onih provodadžija koji su preporučivali raznorazne te prilike, da li muške, da li ženske, za udaju ili za ženidbu. I u ovom slučaju Dule Badža se udao. Lepo sam rekao, nije se oženio, on se udao. Zato što se prizetio u jednu bogatu porodicu kod jedne devojke koja je bila mirađika i koja je bila bogata. Bogata u smislu jer su njeni posedovali veliku zemlju. A ona je bila ćerka jedinica i zvala se Boja. Boja je bila prava ona gazdinska ćerka, bila je lepotica, volela je da igra po tim seoskim svadbama i na tim seoskim igrankama, i mnogi momci su maštali o tome da zaigraju kolo pored lepe Boje. Međutim, lepa Boja se zaljubila baš u ovog siromašnog
mladića, Duleta Badžu, i odlučila je da s njim stupi u brak. I dovela ga je u svoju kuću. Njeni roditelji su se u početku naravno bunili protiv toga. Nije im se sviđao taj momak, bez obzira što je on dobar stolar, nije im se dopadao jer potiče iz siromašne porodice. I znate, u tom kraju postoji jedna surova uzrečica koja glasi otprilike ovako: koga siromašna alatka pravi, sirotinska lopata ga zatrpava. Šta je značenje zapravo ove poslovice, to ću ostaviti vama da razmišljate, ali da ima veze sa ovom pričom, ima. Boja se udala za Duleta i bila je presrećna, zato što se udala za čoveka koga je volela i udala se za momka koji je bio njena generacija. Oni su rođeni iste godine, bili su mladi i lepi. Tada su imali po 20 godina. Takva su to vremena bila kada je iz tog kraja ogroman broj ljudi odlazio trbuhom za kruhom put zapadne Evrope. I ovaj mladi par iz okoline Petrovca odlučio je da svoju sreću potraži u Švajcarskoj, u St. Galenu. Naravno, tamo su već otišli neki Bojini rođaci, a bogami i Duletovi. I Dule je odmah tamo našao posao, jer bio je stolar i zaposlio se u St. Galenu u jednoj fabrici za proizvodnju nameštaja. Dok je Boja radila posao u jednom hotelu. Prvo je radila kao spremačica, a kasnije vremenom postala je šefica tim spremačicama. Naravno, u međuvremenu oni su i dobili sina. Sin je rastao i živeo sa njima u Švajcarskoj i to je bila jedna klasična gastarbajterska porodica. I vreme je prolazilo, oni su radili vredno, štedeli su svaki franak tamo u Švajcarskoj kako bi jednog dana napravili lepu kuću u Petrovcu na Mlavi, a svake godine su provodili godišnji odmor u svom selu u okolini Petrovca na Mlavi. Tako da, slobodno mogu reći, oni su živeli klasičnim jednim gastarbajterskim životom. Kada bi došli u svoju zemlju, ovde u Jugoslaviju tada, oni su izdvajali jedan deo novca kako bi unapredili svoje domaćinstvo. Bilo da bi kupili neke poljoprivredne mašine u smislu traktora, kosačice, kombajna, ili da opreme svoju seosku kuću u smislu da naprave kupatilo, da kupe nameštaj, da srede to sve kako treba, da kupe sve od bele tehnike i da žive jedan savremeni život upravo onako kako su videli da žive ljudi u dalekoj Švajcarskoj. Svi o njima su imali sve da kažu samo najbolje. Govorili su kako ova porodica nikada nije pravila nikakve probleme, da nikada se ni sa kim nisu zamerili, da su mnogim ljudima koji nisu imali novca da odu recimo za inostranstvo pozajmili novac kako bi otišli, a pomagali su bogami i neke svoje siromašne rođake kako bi pokrenuli neki posao tu u okolini Petrovca. U smislu da kupe neku dobru onu simentalnu junicu ili recimo neko dobro grlo stoke, tipa ovaca ili nekih rasnih koza. Međutim, kako svako vreme nosi svoje breme, tako su i 90. donele jedan trend koji je faktički diktirao neko nepisano pravilo da oni koji rade u inostranstvu obavezno kupuju u obližnjem gradu kuće ili stanove. I naravno to je uradila i Badžina porodica. Kupili su kuću u Petrovcu na Mlavi, koju su naravno nameravali da poklone svom sinu, onog trenutka kad se bude oženio. I njihov sin se, hvala Bogu, oženio, napravili su veliku svadbu, dolazile su tu poznate estradne zvezde da pevaju, to je svadba koja je trajala 3 dana, to je ona velika šatra, napravi se čudo, 3 dana muzike, dolaze autobusi iz inostranstva, gastarbajterska priča, igra se, peva se, veseli se, maludnica, kao jedan mini vašar. I oženili su sina. I uprkos tim nadama da će njihov sin ostati u Petrovcu i da otpočne neki biznis, da li da otvori kafanu ili da počne nešto da radi, naravno on je odlučio
da se vrati nazad za Švajcarsku zato što je pre svega tamo živeo, imao je posao, a i njegova žena je tamo imala posao i on je otišao kod svojih roditelja i tamo gde je radio, u St. Galenu. Tako da je ta kuća, kao i kuće i stanovi svih gastarbajtera, u velikom periodu godine bila prazna. Ona je samo u jednom trenutku postala živahna, odnosno kada njeni vlasnici i gazde dođu iz inostranstva kako bi proveli godišnji odmor u otadžbini. Tako je bilo i 2008. godine. Badžina porodica je došla 19. jula 2008. godine kako bi provela godišnji odmor u svojoj zemlji. Bili su nekoliko dana u Petrovcu na Mlavi, a onda organizovano Dule, njegova žena Boja i njihov sin i snaja sa dečicom, znači dvoje unučadi, otišli su svi skupa za Crnu Goru kako bi tamo proveli godišnji odmor. I trebali su tamo da budu od 21. jula do 4. avgusta. Međutim, Dule je imao neko suđenje koje je bilo zakazano za 1. avgust, pretpostavljam oko neke međe, suđenje oko tog imanja, i on je sa suprugom Bojom krenuo ranije iz Crne Gore. I stigli su dan ranije, 31. jula, to suđenje je završeno kako je završeno i oni su ostali da čekaju dolazak sina, snaje i unučadi. Kako bi svi zajedno kasnije otišli put Švajcarske, odnosno da se vrate na posao u St. Gallen. Sada, ono što je najbitnije, to moram da kažem, da Dule i Boja, oni su bili jedan dan u Petrovcu, pa onda odu do svog salaša koji je u okolini Petrovca na Mlavi, tamo pored tog sela odakle su, jer su uživali zapravo u prirodi i razmišljali su da obnove i taj salaš. Naime, Dule i Boja su planirali da kada dođu u penziju za nekih 5 godina, koliko im je ostalo bilo do penzije, dođu nazad za Petrovac na Mlavi i da kupe jedan veliki lokal u centru grada koji su već kaparisali i da kupe i stan još jedan u Petrovcu na Mlavi, najverovatnije još jedan za sina u smislu pošto ima dvoje dece. Pretpostavljam da je to ta gastarbajterska priča, taj fazon razmišljanja, i planirao je Dule da u onom lokalu otvori salon nameštaja. I to je sve onako izgledalo super. Koliko ja znam, po pričama, kako su pričali, oni su i dali neku kaparu za taj lokal. I trebali su da isplate još 30.000 švajcaraca tom izvođaču tih radova koji je trebao da im proda taj lokal. I šta se dešava? Kada je došao Dule sa mora, prvo šta je primetio, to je da im je neko ubio psa na salašu. I to ga je jako potreslo. I on se žalio komšijama i rekao je da mu se to uopšte ne sviđa. A neki iskusni ljudi koji su njegove komšije, oni su mu dobronamerno rekli: Dule, povedi računa, možda je to neka ekipa odradila, jer neko nepisano pravilo i potpis nekih bandi iz kraja koje operišu gastarbajterske kuće je taj da prvo uklone pse, kako ne bi pravili buku i kako bi neprimećeno ušli u kuću koju planiraju da opljačkaju. Tako da čisto znate da ako imate psa i ako ga neko otruje, to je najverovatnije zla namera nekih ljudi koji imaju ozbiljne planove koji uopšte nisu dobri za vas i za vašu porodicu. Dule je razgovarao sa svojim komšijom, Mićom, i rekao je: Mićo, znaš ti šta mi se još nešto desilo? Ajde, ono psa sam prežalio, ali ovo sada ne mogu da shvatim da je moguće. Neko mi je najverovatnije negde presekao kabal telefona koji vodi od glavne kutije sa one bandere do moje kuće. I ja sada nemam fiksni telefon. To je neko namerno uradio iz nekog razloga. I naravno Mića mu je rekao: obavezno to prijavi PTT-u.
I to je Dule i uradio. On je uzeo mobilni telefon, pozvao je direkciju PTT-a u Petrovcu na Mlavi i prijavio je kako mu ne radi fiksni telefon i da oni dođu da provere i da otklone kvar. I oni su rekli doći ćemo čim budemo bili slobodni. I to se na tome završilo. I sad se vraćam na onaj događaj koji sam opisao na početku priče. Mića hita ka Duletovoj kući. Trči, znači koliko ga noge nose. I kako je sve bliže i bliže dolazio, on je primetio plavu rotaciju policijskih automobila. I znao je da je tamo već stigla policija koju je on pozvao. Policajci su već bili tamo i kada je došao Mića, on je rekao da je on pozvao policiju. Naravno, oni su već imali upisan njegov broj mobilnog telefona sa kog je on zvao. Znali su da je on u pitanju jer se na kraju krajeva i predstavio. Sada je dao i ličnu kartu kako bi oni to zaveli uredno u svoje evidencije i rekli su da se desilo nešto strašno, da je neko opljačkao Badžinu porodicu. Mića naravno nije ušao, ali je čuo od nekih policajaca i od nekih drugih ljudi koji su se tu našli, već ne znam ni sam kako, ali su čuli da se nešto strašno dešava i došli su sa okolnih salaša i čula se priča koju je Mića dobro razumeo da je neka ekipa opasnih razbojnika upala i da je opljačkala Duleta Badžu. Ali ne samo to, nego su isti ti razbojnici i ubili Badžinu ženu Boju na jedan vrlo surov i svirep način. Naime, kada je došla policija i kada je ušla u Badžinu kuću, zatekla ga je pored ulaznih vrata, kako leži svezan i pored njega je bila krvava majica. Badža je rekao da je on tu majicu jedva izvukao iz svojih usta jer su mu je razbojnici nagurali u usta i da se on zbog nedostatka vazduha onesvestio. Pre nego što su mu stavili tu majicu u usta i pre nego što se onesvestio, nekoliko puta su ga pištoljem udarili po glavi i rekli su ako ne priznaš gde je novac, ubićemo i tebe i ženu. A za sve to vreme, dok su oni tukli nesrećnog Badžu, njegova jadna i uplašena žena vikala je: molim vas, nemojte nas tući, reći ću vam gde je novac. I na kraju, kako je sam Badža rekao, nije rekla ni Boja, nego sam rekao ja gde je novac i oni su uzeli iz fioke, tamo gdje sam im ja pokazao, 31.000 švajcaraca. Ali nisu prestali da tuku ni Badžu, a ni njegovu suprugu Boju. Naprotiv, oni su rekli nećete vi nama govoriti šta da radimo. I pretukli su jadnu Boju, svezali su je i isto su joj jednu majicu nagurali u usta, kako ne bi mogla da vrišti. A posle toga, da zlo bude veće, uzeli su i samo njima znanih razloga, kao da su imali nameru da ubiju nesrećnu Boju i stavili su joj veliku plastičnu kesu na glavu i istu su nekoliko puta stegli, onako dole vezali oko vrata, čvrsto u čvor. Tako da jadna žena nije mogla nikako da diše i ona se ugušila. Ona je umrla. Takođe su prilikom odlaska, kako je Badža opisao, isti bili maskirani fantomkama, nisu im se videla lica, govorili su čudnim akcentom srpski jezik, odnosno, kako je Badža hteo da opiše, najverovatnije se radilo o rumunskim državljanima i bili su izuzetno visoki, imali su skoro 2 metra, bilo ih je dvojica, bili su naoružani pištoljima i fantomkama. Uviđaj je još uvek trajao, malte ne trajao je do ujutru i u toku trajanja uviđaja stigao je i njihov sin koji se dan pre toga sa porodicom vratio s mora iz Crne Gore. I kada je čuo šta se desilo na salašu njegovog oca, on je došao i bio je šokiran surovošću razbojnika. Bio je pre svega potresen zbog načina na koji je ubijena njegova majka Boja, koju je posle svoje dece i supruge voleo najviše na svetu.
I plakao je za majkom i dok je on plakao i naricao, hitna pomoć je nesrećnog Duleta Badžu prebacila u Petrovačku bolnicu zato što je imao, po izjavi lekara, teške ozljede po telu, odnosno po glavi i po licu. Nesrećni čovek, Dule Badža, proveo je 10 dana u bolnici. Posle 10 dana pušten je kući. Naravno, on je insistirao da bude pušten posle 3 dana pa se vratio ponovo kako bi prisustvovao sahrani svoje supruge Boje. I to mu je naravno uz lekarsku pomoć i omogućeno. Organizovana je sahrana u njihovom selu, došli su svi rođaci, bili su svi potrešeni i bili su besni. Naravno, sve to sa strane su posmatrali i policijski inspektori koji su vredno radili na utvrđivanju svih činjenica i okolnosti u cilju pronalaženja izvršioca ovog strašnog krivičnog dela. Na samoj sahrani Badža je toliko plakao da je u jednom trenutku, pre nego što je sanduk trebao da se spusti u raku, odnosno u grob, Badža se bacio na sanduk. Bukvalno kao ono u italijanskim filmovima. Bacio se na sanduk i rekao je: sahranite i mene sa mojom Bojom. To je toliko potreslo one starije meštane ovog sela da su počeli toliko glasno da plaču, da one plaćene narikače koje su tu da bi plakale i kukale za pokojnikom, one nisu jadne mogle ni da dođu do reči. U jednom trenutku je čak jedna starica skinula maramu, počela je da čupa kosu i rekla je: eto Bože, vidiš koliko muž voli svoju ženu, učini mi samo jednu molbu, neka se ubica raspadne od najgore bolesti i neka ga pojedu đavoli, oni najgori demoni koji vladaju ovim crnim homoljskim šumama. A u tom trenutku nesrećni Dule Badža, koji je bio preko sanduka svoje supruge, on se trgao kao da je neko preko njega u tom trenutku polio vrelu vodu. On se trgao, skočio i pogledao je u onoj gomili koja je to starica rekla tako strašnu kletvu. I sada moram da vam ispričam jedan običaj iz istočne Srbije. Posle sahrane organizuje se daća za pokoj duše pokojnika, tako se to zove. Pravi se prva, druga pa treća večera. I sada uvek u čelu stola stavlja se prazna stolica i dovodi se obično neka rođaka koja izuzetno liči na pokojnicu ili na pokojnika, zavisi da li je muškarac ili žena, ali ovde pričamo o pokojnici. I prva, da li je čaša rakije, da li je sok, sve zavisi šta je pokojnica volela da popije. Ono prvo što se sipa za pokoj duše, prvo se da njoj. To je neko verovanje da kada ona uzme prva, da se to na onom svetu vidi pokojniku. I faktički i on učestvuje na taj način u toj večeri. A neko ko je blizak, ko je najbliži, da li muž, da li sin ili recimo brat, rođak pokojnice, on obično pokloni i neke poklone toj ženi, jer smatra da na onom svetu pokojnica dobija te poklone u smislu da li je to neka jakna, da li je to recimo kaput, marama ili možda parfem. I Dule Badža je toj ženi koja je sedela na mestu njegove supruge Boje poklonio parfem i poklonio je veliku čokoladu i još neke stvari. I toliko se potresao i plakao da prosto nisu mogli da veruju i odmah su ga naravno savjetovali da se sutra obavezno vrati u bolnicu i da provede tamo još nekoliko dana, što je on i uradio, kako bi se oporavio, da bude što zdraviji, jer prolazi godišnji odmor i treba da se vrati za St. Gallen kako bi nastavio tamo sa radom. Šta je jako bitno? Jako je bitno da je cela porodica proklinjala ubice, kleli su ih na najgori mogući način, oni mlađi su bili u šoku koliko ovi stariji imaju mašte i surovosti u sebi. Ali su rekli, eto, to su osjećanja
onih najbližih članova porodice, pa neka im se i oprosti. Mada su bili svi besni i kivni, jer nisu mogli ni da pretpostave da neko ko uzme već novac posle pljačke mora nekoga i da ubije. A ovde se videlo i bilo je jasno da su razbojnici išli sa ciljem da ubiju. A nešto što je meni u celoj priči bilo nejasno je sledeće. Kako je Badža, ako su mu ruke bile vezane, uspeo da pozove mobilnim telefonom svog komšiju Miću? Kako? Je li on nosom kucao one brojeve na telefonu ili nekim drugim delom tela? Kako je to mogao da uspe i kako je to mogao da izvede? A to je najverovatnije bilo nejasno i čudno i samoj policiji koja je radila na ovom slučaju. Jer kad su oni došli, on je bio vezan. I to nekako navodi na pomisao da možda Badža nije imao i nekog saučesnika. Sada, Dule, ne znam iz kog razloga, valjda sudija nije naložio da ovaj čovek otvori bolovanje, s obzirom da sa Švajcarskom, kao i sa Nemačkom i sa mnogim zapadnim zemljama imamo takav ugovor da u Požarevcu, baš u Požarevcu, pošto je Petrovcu na Mlavi glavna centrala regije, zapravo regionalni centar je Požarevac, u požarevačkoj medicini rada može da se otvori bolovanje koje važi i za bolnice u inostranstvu. To je još i 70-ih takav zakon i ja ne znam kako ovaj sudija nije tražio da Dule sa lekarima da otvori bolovanje, da bi bio prisutan prilikom vođenja istrage oko ubistva njegove supruge. I s obzirom da nije otvorio bolovanje, Dule Badža je otišao za Švajcarsku. Neki su rekli najverovatnije nema poverenja u našu medicinu, pa je otišao tamo u Švajcarskoj kako bi se lečio kod boljih lekara. Ili morao je da se vrati na svoj posao u fabriku gde radi. Naravno, za Švajcarsku u St. Galenu vratila su se i njihova deca, odnosno sin, snaja i unuci. Vreme je proticalo, Dule je tamo lečio i video svoje rane, radio je šta je radio, da li je bio na bolovanju ili je radio, to je samo on znao, a policija je ovde u Srbiji radila ono za šta je plaćena. I to, boga mi, veoma savesno. Prvo što im je palo u oči, to je da način na koji je odrađena pljačka ne ukazuje na rumunske državljane, već na nekog koji je dobro poznavao Badžinu porodicu. A zašto? Rumuni pre svega ne ubijaju životinje u onim kućama koje planiraju da pljačkaju. Oni nemaju vremena za takvu organizaciju. Drugo, oni su jako zaostali i nemaštoviti da bi isekli telefonske žice, ako su uopšte bile isečene, jer policija je naravno sa radnicima iz PTT-a proverila o čemu se radi. Treće, za Petrovac je nadležan Požarevac i naravno glavni inspektori su iz Požarevca. Ono što su primetili i što je najbitnije, to je da u kući u kojoj se desio ovaj strašni zločin nema ničijih otisaka osim Bojinih i Duletovih. Tako da, bez obzira i da su imali, znači, banditi rukavice, to bi bili tragovi bez papilarnih linija, ali videlo bi se da je neko nešto uhvatio rukavicama. Takođe, ono što je jako interesantno, a to je da, recimo, rumunski razbojnici kada planiraju da nekog ubiju, a Dule je i sam izjavio da su oni njega ostavili najverovatnije zato što su mislili da je on pao mrtav od straha, da je dobio infarkt i da je umro, to je da rumunski razbojnici, kada nekoga svežu i kada nekoga opljačkaju, obično ne koriste vatreno oružje u smislu pretnji. To je nešto što odudara od njihovog stila rada, jer oni obično nose noževe, sekire ili palice kada rade takva krivična dela. Barem tada u tom
periodu kada se to desilo. Jer oni su iz takvih nekih zaostalih sredina tamo sa Karpata ili pitaj Boga odakle dolaze, jer oni iz Bukurešta i iz Temišvara sigurno nisu došli da rade poljoprivredne poslove po Petrovcu. Oni ne koriste oružje zato što i ne znaju da ga upotrebe. Rumuni koji su znali da koriste vatreno oružje zato što su radili u njihovoj policiji ili u vojsci, oni su davno već prebegli za Italiju i za zapadnu Evropu i bavili su se uveliko razbojničkim pljačkama po zapadnoj Evropi u stilu pravog banditizma. Takođe, ono što je utvrđeno na obdukciji, to je da je Boja zadavljena rukama, jer na vratu je imala tragove davljenja. I to se nije uklapalo u Badžinu priču, da je Boja udarena nekoliko puta po glavi pištoljem, da joj je stavljena krpa u usta, a onda posle toga da je zadavljena, odnosno ugušena kesom. Boja je ugušena davljenjem rukama i postojali su tragovi. Sve je to ukazivalo da je Dule Badža lagao i da je najverovatnije on umešan u to krivično delo kao sam izvršilac i organizator ili je možda imao saučesnika. Policija je sa nestrpljenjem očekivala njegov povratak iz Švajcarske, koji je on najavio upravo za sredinu septembra, jer tada je trebao da obeleži 40 dana od smrti njegove voljene Boje. I na obeležavanju tih 40 dana za pokoj Bojine duše, Dule Badža nije ni prisustvovao, jer ga je policija uhapsila odmah na granici i sprovela u istražni zatvor Požarevac, gde mu je istražni sudija odredio pritvor do 30 dana pod optužbom da je on ubio svoju suprugu. Naravno, Dule Badža je u početku negirao ubistvo svoje supruge Boje, rekao je da on nema veze sa tim, međutim, policija je imala dovoljno dokaza, na kraju je pritisnut dokazima, Dule Badža je priznao da je on organizovao i da je on ubio svoju suprugu Boju. To je bio veliki šok, ne samo za članove ove porodice, nego za čitavo mesto, pa bogami i za čitav Petrovac na Mlavi. Svi su bili onako šokirani kako neko ko je sa nekim proveo tolike godine u braku, ko je imao decu, ko je imao unuke, ko je imao zajedničku imovinu koju su stvarali zajedno, koji je planirao da provede starost i penzijske dane sa tom osobom, odluči da ubije svog životnog saputnika. Došao je bez igde ičega, kako su tu u selu meštani govorili gologuz, na imanje bogate Boje. Čak je jedna njena tetka jedan deo svog vinograda u okolini Smedereva prepisala ovom čoveku, Duletu Badži, kako bi imao i on neko parče zemlje. I to je zapravo jedina imovina koju je imao ovaj čovek. Jedan od motiva možda je upravo i taj, što je bio ljubomoran na svoju suprugu, što je ona posjedovala sve, a na njegovo ime se nije vodilo ništa. Tako su pričali po selu. Bilo kako bilo, taj novac, tih 30.000 švajcaraca je nestalo i ne zna se gde je završilo, a bandita nije bilo. I pretpostavljam da je samo Badža znao šta je bilo sa tim novcem i gde je on nestao. I mislim da je posle povratka sa mora i posle onog suđenja koje je imao Badža na sudu 1. avgusta, da je njegova supruga rekla za dan, dva dolazi sin sa mora, idemo da odnesemo kaparu čoveku za onaj lokal, gdje je novac, novac je kod tebe. I tu se Badža našao u nebranom grožđu. Novca nije više bilo, on ga je nekome dao, a niti je bio narkoman, niti je bio kockar, niti je bio član neke sekte. Ali nije ni znao da objasni svojoj supruzi šta je uradio sa novcem. I onda je odlučio, najverovatnije, da je najbolje da svoju suprugu ubije, kako mu ne bi više postavljala pitanje gde je novac i gde je novac.
a samim tim što je preminula njegova supruga, on postaje jedini vlasnik njene celokupne imovine i ušteđevine. I konačno postaje gazda. Gazda Badža. Tom gazda Badži počelo je i suđenje. Trajalo je pune 4 godine i bez obzira što mu je suđeno po članu 114, gdje je predviđena kazna i do 40 godina zatvora, Badža je osuđen na 14 godina zatvora. Na tom suđenju je govorio i navodio da je njega žena vređala, da je on čitavog života bio manji od makovog zrna, da jednostavno ništa nije značio njegovoj supruzi. I da je bila toliko naporna da je on odlučio da je ubije, a da nestanak novca iscenira, kako je to odnela banda i naravno kako je banda ubila i suprugu. Badža je osuđen na 14 godina, ali kaznu nije izdržao do kraja jer je pre par godina preminuo u zatvoru. Njegov sin ga je dostojno sahranio na seoskom groblju, na porodičnoj parceli i ono što je meni jako čudno, sahranio ga je odmah pored pokojne majke, pored iste te majke koju je ubio njegov otac Badža. Kasnije je taj isti sin rasprodao kuću i kompletno imanje tamo u selu i nikada se tamo više nije vratio. Verovatno nije želeo da ga ta kuća podsjeća na surovo stradanje njegove majke. Prosto rečeno, Dule Badža je izvršio ubistvo sa umišljajem. Po njegovom mišljenju uradio je savršeno ubistvo, međutim nema savršenog ubistva, ima samo loše istrage, a u ovom slučaju policija je uradila dobru istragu. Koliko je sud doneo dobru presudu, to je sada već diskutabilno i voleo bi da to čujem u vašim komentarima. Šta vi mislite, koji je bio motiv da Dule Badža ubije svoju suprugu? I gdje je nestao njihov novac? U ovoj priči malte ne postoji savjet. Čitavog života živite sa nekim. Ubeđeni ste da znate sve o njemu. A na kraju ispostavi se da onaj za koga ste spremni, malte ne, vi da date svoj život, on oduzme vaš život zbog neke banalne stvari. I posle svega što sam rekao, vraćam se na početak one poslovice: koga siromašna stvar napravi, sirotinska lopata ga zatrpa. Moj vam je savjet da za vašeg životnog saputnika nikada ne birate nekog ko nije iz vaše priče. U najvećoj meri poslušajte i savjet svojih roditelja, jer niko vam ne misli bolje od vaših najbližih. Dragi prijatelji, po svemu ovome želim da čujem i vaše komentare, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.